Ljudi koji su bili u okolini su primetili, tačnije videli, zabeležili telefonom da je da čovjek zlostavlja kobilu. Zatim prijavili udruženju za zaštitu životinja iz Lebana. I on je tukao prvo nju u štali, zatim je uprego i dovezo je do njive gde su bili plastenici i tu je nastavio da je tuče. Ona je baš bila onako u užasnom stanju, glava natečena sa iscedima iz nosa i usta, krvarila je na sve strane i gledali smo što pre reagujemo da nju spasimo i da uradimo sve što je moguće za nju. Tih prvih nedelju dana i sedam noći je bilo najrizičnije, najkobnije, teško i za nju, a i za nas. Jer smo bukvalno 24 sata morali da budemo pored nje. Ona nije prvih nekoliko dana uzimala hranu i vodu. Prva noć je bila najteža jer od otoka je počela se guši, pa smo morali ponovo da zovemo veterinara koji je dolazio i bukvalno cijelu noć je bio sa nama tu. I tek nakon 4 dana boravka kod nas, ona je već krenula malo da se oporavlja, da uzima malo vode i hrane. I tada smo već onako mislili da ćemo uspeti da je spasimo. Do tada je stvarno bilo rizik da li će uopšte preživeti. Mnogi od rana su se već oporavile i zacelile i trenutno ima samo jednu ranu koja je malo komplikovanija, tako da je sada mnogo bolje. Ona je fizički dosta dobro. Vreme će nam pokazati koliko će njoj trebati psihički da se oporavi od cele situacije. Jako je bilo stresno za mene, pre svega jako mučno da vidim neku takvu sliku i putem interneta, kamoli uživo, ali mislim šta je tu je, morali smo da budemo pri sebi i da pristupimo toj situaciji onako kako treba. Pa kasnije je bilo vremena za plakanje i sve ostalo. U tom trenutku smo morali da ostanemo pribrani, da ih pomognemo. Dobro je da je vratila poverenje u čoveka, nije agresivna prema ljudima. Shvatila je da ipak ljudi pomažu, iako je nažalost pretrpela to što je pretrpela. Nadamo se da će uskoro da se totalno oporavi i izleči. Mislim, stvarno ima poverenje u nas i mislim, zahvaljuje nas, kao i što se može videti.